Vršac opet. Baza visoka danas. Trenutno sam u 2120, a može još negde. Vidiš, nisu svi oblaci isto visoki. Letim novi sistem. I onako ljuljuška me poprilično. Ovo je Woody Valley XR7. Ljuljuška me, možda nešto nisam dobro podesio. Ali dobro, onako, udoban je dosta. Ali ono što se tiče komfora i tog ljuljuškanja, bolje mi je bilo na starom. Verovatno ima nešto još da se podesi. Ništa, idem ka Dunavu. Pa mi je plan da se vraćam uz Peščaru gore negde. Do puta, recimo do Banatskog Karlovca, vidjet ćemo. Deliblatu. To je takozvani, to je čarno, što se vidi dole. Ovo je Deliblato. Sledeće ne znam šta je.